Pa ne, evo daću jedno atraktivno ime, Ceca. Okej, okay, a pitanje je? Navedi ime najgluplje javne ličnosti koju si upoznala. Ceca. Dobro. Znaš da smo se upoznali mi? Mislim, viđemo se po sudovima. Evo, dovoljno, imamo još tri, ali okej. Što nećeš još? Pa ne, možemo, ima još. Ima još, ma šalim.